žena od 100 godina, trudnica, klinka, čovjek sa ženom, tu mu devojka. Devojka došla, spala sa dečkom i sa mamom u krevetu. Ker unutra. Ja ne znam šta ovdje više ima. Možda i ti ako izađe ko zadatak. Da. To je to. A to... Da ti damo tebe. Ko? A te to. Pa ti normal, pa što radiš po cijelu? Nije. Pa evo ti onako djelo sam. Prijati pažnje. Tebe, onako dozi ovako u Boga. Si me danas kad je govorio. Ej, tolka, nemoj plakat jebo to, no ću se rasplakati. Jesu, aj pogledaj Kristina odmah, pogledaj. Jesu Kristina stala oči? Bolesna sam. Ovdje tam put. Kad bi ušao, kada si primala antibiotike 6 dana, ja bi onda vidio svoj. Samo ti kažem nešto. Ona i Sloba su kurac za vas dvoje. Ne bi, on je par dugo. A vi se kao što nam ostali češka, što držiš ruku? Samo ostali. Kuće, neko drugi, kuku dođe, ti ne imaš. Ne. Dođeš. Ide kod drveta. Pa žena pojma u brigericu, pojma sve iz njega, jeste i znamo. Kako je bilo?